Zašto gužva? Ne udariš nešto ti ono, to na mordo. Dečko, što je gužva? A zašto gužva? Neću držati se. Zašto je gužva, Peter? Zakazuje se, ali... Ima li leka, koliko lekara ima? Ne, nemam pojma. Neka četiri, neka tri, šta ja znam, nemam pojma. Pa koliko se čeka vremena? Pojma ne, to niko ne znam. Samo dvojica rade. Hm? Samo dva doktora. Koliko rade? Pa dva vidim da upisam. Šta, dečko? A šta sad ponovo gužva, man? Zato što je nema red ovam. Molim? Nema red, nema red. Nema kultura, nema osnovna kultura. Što li od zdravstva, što li od nas? Jel prozivaju, ima li red neki? Ne prozivaju. Što prozivaju kad ne predavaju se knjige? A koliko lekara ima nas? Ja bi u sudu tri. Tri. Nemaš ni drugo. Treba su uvedeni, treba su uvedeni. Od kada čekate? Da, očekujem sad vreme, kako čekam i nikad su dobiti na red. Tri dana dolazim i vraćam se. Ne mogu čekati da ulezem ili izlezne. A ulezao se li su upolo osa sam došla, sad treba sam čekala tu napolje. Jeste se pregledali konačno? Imali unutra da čekam. Molim? Jesu vas pregledali? Molim? Jesu vas pregledali? Ja, da, da, da. Koliko ste čekali? Pa sad vreme sam napolje čekala, plus i oko sad vreme unutra. A koliko lekara ima? Pa mislim da su četiri. Četiri ili pet, nisam sve. Šta će se toliko gužva odjedna?